Ćao ljudi, odmarate, a? Bilo teško, nam juče roštilji, piva, špriceri, evo ja se vraćam s puta, odmarao sam malo i ja, odmarao. Prvi maj, praznik rada, to mi nikad nije bilo jasno što se zove praznik rada uopšte, kad ne radi. Realno mi ne radimo, sad ću vam kažem, znači imate mjesec dana godišnji odmor, to je 30 dana nešto. To sve sa subotama i nedeljama se skupi negdje 45 dana. Pa onda godišnje imate na subote i nedelje 96 dana. To je još 100 dana. Pa imate, ne znam, za kad ti umre neko, pa kad ti se rodi neko, pa ne daj Bože, kad ti umre neko iz inostranstva, to 15 dana dobiješ ladno, znači ono, odmor. Pa onda imaš pravo na selidbu, to ti daju 5 dana. To pričam za državne firme. Pa onda imamo pravo, recimo, kad je crni petak, kad su sniženja, imaš pravo uzme slobodan dan, jer su sniženja, male plate, onda te puste kao imaš slobodan dan ovamo tamo. Onda kad ženiš sina i udaješ ćerku, imaš slobodan dan. I sve to kad skupiš, mi od 365 dana ne radimo, znači 300 dana ne radimo. 65 dana radimo. I još te časti sa ovih 5 dana kao praznik rada se zove, da. Ali to nema veze. Male nam plate, znaš, pa zbog toga. Ne priča samo za nas, to važi samo za Slovence, oni od uvek radili, od uvek bili u Evropu. Ovo, nego sam sreo bre bungiće, to je bitno. Evo sam na pumpi kombi i mene kopkalo koliko ih ima, šta to sad. I vidim kombi, piše bungići, bungići, svuda onako, znaš, veliko. Prvo pa onda, znajte, malo, ono, bungići, nacrtani mali bungalovčići, ovo ono, ja priđem, znaš, sipo gorivo i priđem unutra njih 7-8. Oni sad imaju ta neka umetnička imena, Gaja, Raja, Vlaja, Maja, Zlaja i Džaja. Trenutno su bili i vidim još unutra 4-5, znači njih 10 napunili kombi i ja baš priđem. Da vas obavestim, da znate ko su ti ljudi. To su ljudi koji vole Anđelu, Zvezdana više ne vole. Znači Zvezda nema bungića, nema, samo Anđela vole. I oni ljudi, kada ja pitam odakle idete, tu na autoputu se sreli na ovaj, o, na pumpi i oni kaže bili na moru. I ja kad sam pitao, oni kao, možeš ti, molim te, znaju oni da prate moj, i oni prate moj kanal, kao, možeš preko Miće, tvog druga, Miće, lepog Miće, a ja inače mi lepog Miću znam sa svadbe, pevao mi na svadbi. Dok je mogao da peva, dok je pričao sporo, onda je pevao, ovo sad kako priča, sad više ne može ni da peva. Aj, preko Miće imamo poklon, ko ljudi, džabe, gurate, koverte, one torte tamo kada je nekom rođendan, evo, je očekivala da nas Ivanu rođendan, očekivala pismo, neće, ne može, džabe zavlačite, to kad produkcija sve to nađe. Ali, oni jadni ljudi napunili, znači bili na moru za 1. maj, uranak, i doneli morsku vodu, ovde mislim. Samo da je podseća, znači, na njeno Đenoviće. Kad te molim, kaže, ako možeš da uneseš to, čisto da zna da mislimo na nju. Ja nešto počeo pitam za familiju tamo šta kako misli, ništa nisu hteli do duše da mi kažu. Ljuti su i dalje, verovatno, čime nisu ni rekli. Ali, morsku vodu, da ima malo da se umije, može da pije, dobro je, ima joda unutra, promućka, uzme ujutru, lepo ustane, pogleda, ona čim vidi flašicu, ona se odmah podseti na njeno Đenoviće, na more sve. I sad, ujutru isto može da opere zubiće, uzem. Pljune, sve isprskao to, ali nema vezi. Suši se to sad, evo, topilo. I ja ću to dam ići. On će to da je da, ona će shvati. Nema šta da je priča. Znači, samo to da, kaže B, znači bungići, bar malo da je raspoložio. Nema smisla. To je to, ljudi. Eto, slučajno sam naleteo na njih i ko da zna prvi nego vi. Preko mene. I psst. Niko, samo me između nas. To niko ne zna. Ni produkcija neće zna. I ako radim za njih, neće zna. Miće to obavi čas kako hoće. Kada on promuva nešto, niko ne vidi. Neki put ga kamera snimi do duše nešto kad radi baš on nešto što ne valja, ali dobro. To je to. Ništa, ljudi, sad ja vam kažem, volim vas puno, odmorili smo se lepo, od sutra radimo, mislim ja ne, ono što moram, to je to. Komentari tamo, lajkovi, subscribe, ko nije gledao nek se vraća na klipove, nek se smeje, teramo cirkus i dalje, ćao, ljubim i volim.